A za 7 dana u našem gradu se organizuje, ne mogu više da kažem, neobično takmičenje, s obzirom da su se oni odomaćili ovde. I sad, pred ulazak u studiju, razgovarali smo kakvi su bili njihovi počeci, koliki su uspeh postigli. I jesu, zaista. Sportska disciplina, obaranje ruku u ovoj disciplini. Danas u emisiji pričaju Nikola Jelesić i Miloš Zeljić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, dobro se naši. Miloše, posle ću dati tebi reč. Nikola nije dolazio kod nas u studio, ali daću mu šansu da nam nešto ispriča više o sportu, odnosno disciplini obaranje ruku. Još jedan klub je umeđu vremenu nastao koji je član Unije, a sada ste priznati i na međunarodnom nivou, pa da ispričamo nešto o klubu Orlovi koji si ti osnovao. Pa klub Orlove smo osnovali ove godine. Počeli smo u teretani, upoznali smo Miloša Zeljića i s njim smo u dogovoru vremenom rešili da osnujemo klub. Ušli smo posle, rešili smo da napravimo i Uniju. Konkurisali smo na... I dobili potvrdan odgovor. Evo, o tome ćemo pričati. Samo da te pitam u ovom trenutku koliko klub Orlovi ima članova, koliko pomomaka i devojaka je u Orlovima? Klub trenutno ima oko 20 članova. Što je solidno za početak. Za početak, da. Miloše, Nikola sigurno zna kako je na početku. Ti si to davno prevazišao. Početak je bio težak, ali kompletan tvoj rad, tvojih prijatelja urodio je plodom, evo, preko Unije, pa do sada ovog međunarodnog priznanja. Da, naravno. Mi smo krenuli, što kaže, sa Ribari Openom, našim prvim turnirom koji imao svega 3 medalje. Imali smo 6 takmičara, 14 smo naterali pod prisilom da obaraju. Sada već radimo međunarodne turnire nekoliko godina, preko 100 takmičara. Imamo 5 zemalja koje se takmiče sa nama. Nedavno smo osnovali još 2 kluba, pomogli osnivanje Orlova iz Majura i kluba Gorile iz Kladova. I već smo ušli u priču kako da načinimo sljedeći korak u sportu. Osnovali smo naš savez, odnosno Srpsku uniju za obaranje ruke i odmah aplicirali u Svetsku federaciju IFA, International Federation of Arm Wrestling. Nismo očekivali da ćemo tako brzo biti primljeni, ali naši prijatelji iz Italije, Francuske, Slovenije su nam pomogli. Srbija je postala članica IFE, što mi je veliko zadovoljstvo objaviti. To je ogroman korak za naš sport. I sada mi smo novi u ovome. Tek smo krenuli sa ovom pričom. Veliki je izazov za nas svakako, ali mislim da ćemo uspjeti u ovome. Šta znači to konkretno i za vašu uniju i za svaki klub pojedinačno nastup na međunarodnoj sceni? Znači nam zapravo dosta. Ovo je veliki korak ka priznavanju našeg sporta. Sada imamo naš savez Srpsku uniju za obaranje ruke. Mi ćemo nastupiti sa našom unijom u junu mjesecu ove godine na evropskom prvenstvu u Kijevu, Ukrajini, i povezati se sa ostalim zemljama. Jedva čekamo naredne turnire gdje će nam dolaziti i Francuzi, i Italijani. Mi ćemo ići kod njih. U IFI je sve više zemalja. To je brzo rastuća federacija i velika nam je čast što je naša unija odabrana i što smo mi primljeni u IFU. Šabac Open, za 7 dana takmičenje, rekoh ja, Orlovi će se pojaviti prvi put na ovom takmičenju. Kakva su očekivanja? Pa, dosta dobra. Trenira se, priprema se? Da, priprema se. Koliko očekujete medalja? Pa... Ako može sve. Da. Da se suprotstavimo jakoj konkurenciji. Dobro, verujem da će se slaviti, da će biti tu trijumfa. Pa koliko je takmičara za sada potvrdilo učešće na Šabac Open? Kada smo trebali 28. marta da se takmičimo, da pravimo Šabac Open prije ovoga sa koronom, pogoršanje situacije, imali smo oko 130 prijavljenih takmičara. Sada verujem da će biti nešto malo manje, ali i dalje preko 100, nadamo se. Htio bih naravno da se zahvalim našim prijateljima koji su do sada pomogli. Velika promocija na samom našem početku, pomogao je dr. Dejan Pavlović sa Evropskim centrom za ekologiju. Naravno da ne zaboravimo Nole, ja ti ne persiram jer te smatram ličnim prijateljem i prijateljem našeg kluba. Preko Tim radija, preko televizije, ja mnogo si učestvovao u nastanku ovog saveza uopšte i u našem priznanju sporta na neki način. Kada govorimo o međunarodnoj sceni, opomenuo si neke ljude koji su pomogli, koji su prepoznali taj neki kvalitet. Da ne zaboravim. Pomoć je dobrodošla od privrednika, od ljudi koji su spremni da pomognu vaš odlazak na međunarodnu scenu. Da, pozvao bi sve privatnike koji bi našli interes da učestvuju sa nama i da pomognu nam da pošaljamo naše borce na evropsku scenu, na evropsko prvenstvo ove godine.
Takođe, zahvalio bi se, veliku pomoć nam je pružio Sportski savez grada Šapca, oni su uvek uz nas. Mi imamo, moramo reći da, iako smo krenuli od početka, iako smo jako brzo ušli u ovo sve i sa IFOM i sa osnivanjem saveza, i dalje, s obzirom da je nov sport, imamo problema, recimo oko prostora. Mi nemamo naš prostor za vežbanje. Neki treniraju sa nama u teretani, ali oni koji nemaju da priušte sebi teretanu, mi organizujemo treninge po kućama, po stanovima, nekad na otvorenom vremenu ako su veće grupe. Organizujemo zajedničke treninge. Kogod može na bilo kakav način da pomogne razvitak našeg saveza, kako bismo se izborili da postanemo i granski savez ovdje u Šapcu, pozvao bi sve da se priključe, naravno i da se oprobaju na našem turniru Šabac Openu. 5 zemalja će se takmičiti, bit će veliko druženje, bit će odlično druženje. Pre svega, to je u suštini to. Kako mogu da vas kontaktiraju ti koji su spremni da pomognu? Možete nas kontaktirati putem Face i Instagrama Miloš Zeljić, preko maila za našu Srpsku uniju, Srpska unija za obaranje ruke @gmail.com, preko broja telefona 064-945-3829 i to je to naravno. Nikola, kakva je situacija kod vas po pitanju treninga? Evo, čuli smo kako se ovi momci dovijaju na sve moguće načine. Gde vi izvodite treninge i oni koji su raspoloženi, kako mogu da se priključaju ekipi? Pa i mi isto tako snalazimo se po kućama. Ko nema, pošto treniramo u teretani Kasper, ko nema novca, moramo da se dovijamo tako da se po kućama, stanovima. I nadate se nekom boljem vremenu. Oni koji su raspoloženi da vam se priključe, kako mogu da vas kontaktiraju, momci iz Majura, okoline? Pa mogu da me kontaktiraju na moj broj telefona 064-52-49-232 i to je to. To je to. Donosi plakat koji najavljuje ovo takmičenje. Možeš da ga pokažeš, da nam ispričaš o disciplinama koje će biti zastupljene na ovom Šabac Openu. Ovo je poster Šabac Opena. Što se tiče Šabac Opena, održat će se 9. maja, znači za 7 dana, u Sokolani, u gradu Šapcu, kod malog parka, kod Partizana. Takmičit će se amateri početnici u dve kategorije, do 85 i preko 85 kg. Imaćemo juniore u tri težinske kategorije, do 70, 80 i preko 80 kg. Prvi put, zadovoljstvo veliko mi je da najavim da ćemo imati kategoriju za osobe sa invaliditetom. Već smo napravili stočić po merama i takmičit će se i oni sa nama. Imaćemo kategoriju za žene, kategoriju za profesionalce, to je 5 kategorija, do 70, 80, 90, 100 i preko 100 kg. Takođe, apsolutnu kategoriju gde će se boriti prva dva mesta svake kategorije i da ne zaboravimo naše mastere, preko 40 godina. Svi su dobro došli, ovaj sport nije ograničen ni polom ni godinama. Veoma je zabavan, jako brzo se napreduje u njemu i mislim da dosta može pomoći da se deca, da se omladina skloni sa ulica, da se skloni od kompjutera, s obzirom da za ovaj sport nisu potrebni nikakvi posebni rekviziti, niti velika finansijska sredstva, a ukoliko nađemo naš prostor za treniranje, svi će kao i do sada trenirati besplatno kod nas, to je velika šansa da pomognemo ovoj omladini i našoj zajednici uopšte. Hvala vam što ste bili gosti Šabačke razglednice. Hvala vama.